Ćao drugari, evo pre nego što krene video želeo bih da vam ukradem jedan trenutak pažnje. Da bi ovaj naš kanal bio sve kvalitetniji i kvalitetniji, potrebno je ljudi da nas zapratite. To možete uraditi ovdje klikom na zaprati, možete da obeležite znači ovo zvonce sve i onda će da vam stižu obaveštenja kad ja izbacim novi video. Iznad zvonca, znači ovdje gore imate 4 linka, imamo Patreon, imamo na društvenim mrežama Facebook, Instagram i TikTok profile, tamo ćemo da izbacujemo neke kraće videe i obaveštenja. Znači ljudi, želim svima da se zahvalim koji su nas do sad pratili, komentarisali, lajkovali, šerovali, a mi sada možemo lagano da idemo na novi video. Ćao drugari, dobrodošli u novi video. Šta danas radimo? Marko mi je pisao na Facebooku i želeo bi da otvori svoj YouTube kanal, da krene da snima neke recenzije i još neke stvari. Tako da interesuje ga šta mu treba od opreme, rasvete itd. Idemo na intro i u nastavku da vidite šta ja koristim i kako sam krenuo da snimam. Evo ovako ljudi, da počnemo, vidite na stolu neke rekvizite neke sam koristio, neke koristim i dalje. Vidite, pa da krenemo ajde s ove desne strane, imam ovdje neke tripode, ovaj mali, zašto mi služi mi ovako na kamerici, stavim kada snimam neki vlog ili nešto želim da snimam ovako iz ruke, najbolje bi mi je, znači, odgovara mi najbolje ovako, znači da držim, pošto ova kamerica nema baš najbolju stabilizaciju i trese se slika, tako da to je ta priča, zašto bi služio. Mogu bi da vam posluži ako imate neku laganiju kamericu za facecam ili nemam pojma da drži kameru tako, ali to opet nije preporučljivo. Ovo je plaćeno 300 dinara kod Kineza, to imate znači u svim verovatno kineskim radnjama gdje imate one ringove, uz ring sam ja i dobio, to znači oko 300 dinara je koštalo. Ovo je veći tripod, znači ovaj koristim i dan danas, njega i još jedan koji drži sad trenutno rasvetu, sam platio 30 € preko KP-a, znači on je super priča za kamericu, stavlja se ovako, stoji, znači po meni top priča, nije nešto skup, nije nešto mnogo kvalitetan, znači aluminijum je neki u pitanju, ali služi mi odlično, znači kad snimam ovako, kad radi neku ploču ili nešto, može da snima tako od uzgore, odlična priča, nema kad mi Iva nije tu da snima, da drži kameru, onda je on super priča. Idemo dalje, ove dvije lampe sam koristio u početku, znači kad krenete da snimate za YouTube, snimate u studiju, u sobi, kao ja, znači treba vam bolje osvetljenje. Ja sam u početku koristio ove lampe, ali šta nije dobro kod ovih lampi? Jednostavno nije dobro što oni bacaju znači direktnu svetlost i to mnogo šljašti, znači nije uopšte kako treba. Pokazat ću vam posle kako sam ja rešio rasvetu, ali u principu za neki početak može i to da posluži, znači one koštaju kod Kineza, ne znam, 500-600 dinara. Ova znači može da stoji, ova može na sto ovako da se zakači, isto dobra priča ako mi je negdje blizu struja. Jednostavno, ako radite ovu priču ovako, kamera gore, znači jednostavno možete da ovako da stavite tu, znači i to je dobra priča. Idemo dalje. Šta sam htio da vam kažem, vidite da je kamera na stolu, što znači da ja sad trenutno ne snimam sa kamerom. Zašto ne snimam sa kamerom? Namerno sam znači to uradio. Jednostavno ja sam dobio takav savjet kad sam krenuo da se bavim sa YouTube-om, znači moj kum je profesionalni slikar,
on mi je dao jedan savjet, rekao mi je znači da ne ulažem pare u neki skup aparat, jednostavno sad svako ima od nas Android telefon koji snimaju super, znači u Full HD u 60 fps ili 30 fps. Ja još uvijek snimam u 30 fps, pošto ova kamera znači snima dobro, ona snima Full HD u 30 fps. Ono što ja nisam znao i kum mi nije rekao u vezi ove kamere, kad sam kupovao, znači nisam obratio pažnju na to, čujete sad zvuk. Ja znači nemam u studiju one panele sa izolacijom i zato se čuje ovako, goli su zidovi jednostavno i mora da se čuje ovako odjek. To nije dobro. E sad, ja sam razmišljao da kupim znači dodatni mikrofon, ali u jednom trenutku otišao sam da kupim mikrofon, ova kamerica znači nema dodatak, ulaz nema za mikrofon. Znači, obično youtuberi na tripodu stavi kameru, mikrofon uključi, stavi gore, oni shotgun mikrofoni, kako se zovu, Rode, i to je ta priča. Ali ova kamerica, jednostavno, ovo je Panasonic G3 kamerica, koja ima dobru sliku, nema neki perfektan objektiv, ali ja sam ovu kamericu platio 190 evra sa 2 baterije, punjačem i sa onim kajšem što se drži kamerica. Tako da ljudi, meni je kum odmah to u startu rekao, ali ja nisam hteo, probao sam ja telefonom, jednostavno, eto, hteo sam, nije skupa kamerica, čisto da probam, pa ako ne uspe ništa sa YouTube-om, prodam je lepo i to je ta priča. Vi ako nemate novca, možete, znači, odgledat ćete ovaj video i vidjet ćete kako se ponaša telefon u ovoj priči. E sad, šta dalje želim da vam pokažem? Ja sam na YouTube-u, znači, gledao, kao što sam rekao, krenuo sam sa ovim lampama da snimam, ali našao sam neke indicije, to je, slažem vas, prvo sam, znači, gledao koliko koštaju ti softboxovi, otprilike 2 softboxa koštaju oko 150 evra. Znači, sa stalcima, sijalice, sve, 150 evra. I ja nisam u tom trenutku imao novca, razmišljao sam, mnogo mi je to i da dam i šta znam. I gledao sam, znači, neke indicije na YouTube-u kako prave od kartonskih kutija taj softbox. Ovo gore što vidite, to je čaršaf neki običan. Znači, Keva mi je stavila tu lastiš. Ja sam lepo savio od kutije, napravio sam, izmerio sam, zalepio sam ovu foliju, tu ide sijalica pozadi i jednostavno samo se to ovako zakači i to je ta priča. Sad ću da vam pokažem, znači, kako izgleda pozadi iza kamere, kako izgledaju ti moji softboxovi koje sam ja pravio. Evo ovako, broj 1, evo ovako bolje da vidite kako to izgleda. Jedan je tu, jedan je tu. Isto, znači, ova je malo dublja kutija. Evo ga kabel, tu je unutra sjelica. Ovdje imam, znači, palim, gasim. Ovaj drugi je napravljen, znači, od, kao što sam vam rekao, tripod sam kupio. I isto kabel, sjelica pozadi. Vidite, lepio sam je sa nekim lepkom, toplim lepkom da se drži lepo. Ovaj sam, znači, tripod polomio slučajno i on mi sada služi za, znači, rasvetu. Ovaj tripod ovdje što drži je od ringa, znači kupio sam taj ring kod Kineza i njega sam dobio, iskoristio sam ga, vidite kako, kartonska kutija, to tako izgleda. Ovdje napred na ovom panelu sam stavio, zalepio sam onu foliju što se koristi za pečenje, znači mesa i ne znam ni ja, nju sam zalepio, a ovdje ide, znači, opet ovaj čaršaf.
A ovako ljudi, videli ste, znači da rezimiramo još jednom, znači ako kupujete kamericu, obavezno znači gledajte da ima izlaz za mikrofon, te starije kamerice neki imaju, neki nemaju, ove novije verovatno sve imaju. Rasvetu možete kao ja da napravite, pogledajte, kucajte na Google kako, na YouTube kako se to radi. Tripode možete kupiti na KP-u, eto, 15-20 evra, ne treba vam ništa nešto ekstremno skupo. Šta vam još treba? Treba vam jedan računar, gde ćete, znači, sav taj video materijal, slike da pakujete i da sečete, da montirate, a kako ja to radim, vidjet ćete u nastavku videa. Evo ovako, ljudi, ja imam 6 terabajta prostora, znači jedan hard disk od 4 terabajta i 2 od terabajt, to jest trenutno koristim 5 terabajta i na SSD-u mi je sistem, znači od 500 gigabajta. Sve zavisi, znači, koliko ćete materijala da imate, znači u principu ja sam krenuo sa 2 terabajta i SSD-om od 500 gigabajta, tako da eto, preporučio bi i vama da bar jedan ili 2 od terabajta ili jedan od 2 terabajta hard disk imate za storage materijala. E sad, šta vam treba od programa? Ja recimo koristim Vegas, Premiere, Photoshop i After Effects. Vegas, kao što vidite, znači 90% videa koji su na mom YouTube kanalu su rađeni u Vegasu. Zašto to? Zato što sam ja ranije pre YouTube-a koristio Vegas, pakovao sam neke videe i jednostavno navikao sam bio na taj program. Koristim ja i Premiere, ali mi je Premiere jeste malo bolji program, ali mi je i dosta teži od Vegasa. Recimo Photoshop koristim za thumbnailove i logo neki kad pravim. U nekom sledećem videu ću da vam pokažem, znači snimit ću video kako pravim thumbnailove i na kraju After Effects koristim za intro, za pravljenje intra. Šta sam još hteo da vam kažem, drugari, to su bili neki osnovni programi, osnovne stvari za početak. Vi možete da nađete i ima još jedan program koji, zaboravio sam tačno kako se zove, dosta ljudi koristi, koji možete da koristite i na telefonu i možete preko njega, znači, da pakujete klipove, ali meni je ipak lakše da radim sve to na računaru. I drugari, stigo smo do kraja videa, videli ste sa kakvom rasvetom raspolažem, sa čime snimam, koje programe koristim. Ako sam nešto zaboravio da snimim ili da prikažem, a vas interesuje, slobodno pišite u komentarima. Mare, prvenstveno nadam se da sam tebi pomogao i svima vama koji gledate ovo, ko želi da krene da snima za YouTube, želim vam puno sreće, a vama ako se svidio video, like, share, subscribe, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao drugari!